Louis Vuitton, dve reči od koje se muškarci prosto naježe, jer ako čujete te dve reči od vaše devojke u inostranstvu ste, velika verovatnoća da ćete pukljete minimum 10.000 evra na taštu koja će vam ona tražiti da kupite od tog brenda. Neverovatno skupe tašne, ali kakve su njihovi parfemi? Pre dve nedelje sam bio u njihovoj radnji i istestirao sam maltene sve što mogu da ponude od parfema. Pred vama držim njihov najskuplji parfem, jedan od. Da li su njihovi parfemi dobri, da li se isplati kupovati, saznat ćete u ovom klipu. Ćao parfemski manijac, ja sam Viktor, dobrodošli na moj kanal ili dobrodošli nazad na moj kanal. Danas pričamo o Louis Vuitton parfemima. Papreno skupi, tako da ukoliko ima vas koji dajete maksimalno 50 evra za parfem, ili gasite ovaj video, ili uzmite bensedin, jer ovo je definitivno skupa priča. Čekaj, stani, šalio sam se. Moći ćete da probate ovaj parfem, jeste skup, ja sam ga kupio, pričat ćemo na kraju klipa o njemu, generalno ćemo pričati o Louis Vuitton parfemima sada, ali na kraju klipa, s obzirom da mislim da niko nema ovaj parfem u Srbiji, ja ću jedan uzorak izdvojiti na kraju klipa, tako da jedan srećni gledalac će moći da proba ovaj parfem i da napiše svoje utiske na našoj Facebook grupi Parfemska zajednica. Ode Viktor da mogu ostali da vide utiske i onda ćemo nastaviti priču o Louis Vuitton parfemima. Ali generalno, hajde sad da pričamo o brendu, kakav je kvalitet, dostupnost, koliko traju, da li su dobri komplimenti. Na kraju kraja pustit ću vam klip sa Palma de Mallorca gde sam ja nakon testiranja svih parfema, ono prvi utisci, vidjet ćete kako je to izgledalo i na kraju ćemo da vidimo koji sam ja to parfem kupio, zašto sam ga izabrao i na kraju krajeva da li vredi, da li se isplati kupovati Louis Vuitton parfem. Pa hajde da počnemo generalno o brendu. Bave se proizvodima od kože, pre svega rezan, cipele, tašne. Njihove tašne, brate, mogu da koštaju do 50.000 evra, ma i više, čovječe, ko stanu u Beogradu i kola i ma da ti ne pričam, mnogo skupa stvar. Tako da samim tim radnje, odnosno zemlje u kojima možete naći njihove radnje su luksuzne. Ne možete ih naći u Srbiji, ne možete ih naći na Balkanu, brate. Znači, ljudi bukvalno ceo život rade za takvu svotu novca da bi ti pukao na jednu tašnu. A parfemi nisu mnogo skupi, ali pričat ćemo kasnije o tome. Ali opet kažem, znači, može se naći u Beču, u Nemačkoj, ja sam ovo probao i testirao u Španiji i tamo sam ih kupio. Tako da, uglavnom, dobro stojeće zemlje mogu da imaju ove parfemi i samim tim, jako retko ko ih ima na ovim prostorima. Zato je cool, kao, brate, imam Louis Vuitton parfeme, pogotovo kad viš kakve su im bočice s ovim magnetnim čepom. To je instant flex, znači ko ima ovaj parfem, a jako malo ljudi ima Louis Vuitton parfeme, znam da baka prase ima jedan, tako da eto, sad sam upao u tu ekipu kad sam kupio ovaj parfem. U svakom slučaju, jedan od najređih parfemskih brendova koji možete naći, jer samo se mogu kupiti u njihovim radnjama, nigde drugde, nijedna radnja, nema ih na internetu, nema ih kod Chanera Marka koji ima vezu za parfeme, niko ih nema, znači samo u njihovim parfimerijama. E sad, pošto je toliko luksuzni, kakav im je kvalitet? Da li može ovaj parfem da opravda tu cenu? Mislim, ovo i generalno njihovi parfemi. Ja ću da vam kažem da. Svaki njihov parfem, ne mogu da kažem da su ludački kreativni, ima savršenih, pričat ćemo o njima kasnije, ali generalno, bilo koji parfem od njih, to je toliko upeglano, znači toliko se neko trudio, pogotovo parfimer koji pravi sve njihove parfeme, to je jedan čovjek, Jacques Cavalier, on se toliko isima oko pravljanja ovih parfema, da ne mogu vama da opišem. Svaki je upeglan do savršenstva. Kada bi uzeli parfem, recimo, od brenda Montale, odnosno Montale, sa istim notama i Louis Vuitton, Montale parfem odavde da ga pomirišeš, zabolila bi te glava, a Louis Vuitton, kažem, moći, možeš da ga ušmrkneš, ali toliko su perfektno ublendani. Tako da, što se mene tiče, znači, kvalitet parfema, 10 od 10, sam vrh ovog hobija. A pre nego što pređemo na cenu, trajnost i komplimente koje sam dobio na ove parfeme, prelazimo na kratak video koji sam snimio na Palma de Mallorca ispred njihove radnje kada sam testirao sve parfeme, moji prvi utisci, pa ćemo onda pređemo na sve što sam rekao i na kraju krajeva koji sam ja parfem kupio i giveaway. Pa da počnemo. 100 godina koliko sam htio da probam Louis Vuitton parfeme, evo me napokon ovde, ljudi, ja sam oduvan. Znači, sad sam testirao parfeme unutra. Ovo je magija, hoću s vama da podelim ono što ću najvjerovatnije kupiti, ali eto, znači ja sam toliko oduševljen da reći ne mogu da opišem koliko sam ja sad srećan. Znači, kao što znate, nalazim se u Palma de Mallorca, ovo je njihov butik, ovo je Louis Vuitton, konkretno ovde. Mali je, kompaktan, ali imaju sve parfeme i evo ovako. Znači, ovo su 4 parfema od Louis Vuittona koji su moji favoriti, koji sam stavio na kožu, sve sam ih pomirisao tamo.
i odlučio sam da ovo će biti četiri koje ću ja staviti na kožu. Inače, to i vama savjetujem kada idete u parfumeriju, sve naprskajte na blotere i onda kada na osnovu blotera odlučite koja četiri vam se najviše dopada i stavljate ih ovako. Jedan tu, jedan tu, jedan tu i jedan tu. Dovoljno razmaknuti da možete ih testirati, mirišete, da se ne pomešaju mirisi. Dakle, Louis Vuitton parfemi, četiri moja favorita. Prvi, koji mi je pre četiri godine postao omiljeni favorit i od njihovog brenda kad sam ih probao, mislim u Barceloni, i dan danas, jeste, to jeste O Hazard. Imaćete AU Hazard, se piše, pročitajte na internetu, nađete, sad ne mogu da vam stavim jer nemam kako da editujem klipove. Znači, ovo je kožni parfem, ali najčistiji kožni parfem. Miriše magično i definitivno, ako budem uzeo ovaj parfem, mirisat ću najunikatnije u Beogradu i generalno u Srbiji. Mislim da niko nema taj parfem, možda troje četvr ljudi ima u Srbiji. Tako da, dobro, sad kad sam snimio klip o tome, sve koji će to promeniti, ali to je moj favorit lično. Sljedeći parfem koji mi se jako dopao, sam stavio ovde, i zove se Orage, O-R-A-G-E se piše. Brate, ovo je nešto kao između nekog Discoware drvenog parfema, onako seksi, unikatno drveno. I, znači, unikatni, seksi, drveni parfem, pomešan sam malo neke dopadljivosti kao što je Sauvage, ali nema veze sa Sauvageom. Da, definitivno, iz čiste linije, ovi su parfemi, koliko mi reče, 225 evra, znači su ovaj i ovaj. A sada, na ovoj ruci, totalno ludilo, Ombre Nomad, koji svi hvale, ceo svet je lud za ovim parfemom, on je 350 evra, 100 ml, najjači udruža kombo ikada, znači ovo staviš i brate, svima da se opriču, bez ikakve dileme, i sledeći parfem, Nuit de Feu, odnosno Nuit de Feu, kako se kaže, Nuit de Feu se piše, Tamjan, čist Tamjan, malo me podseća na Armani Bois d'Anseins koji ja lično imam, vi imate video moje kolekcije pa znate kako sam ga opisao. Dobar je, ali nisam sad mnogo oduvan. Znači ono što me definitivno najviše oduvalo jeste Ombre Nomad. Da, brate, ovo udara u nos, bukvalno, kada ga pomirišeš. I O Hazard, koji je onako čist, znači čist, sapunast, kožni parfem. Nema, znači, ako prevedete O Hazard, to bukvalno znači nasumično. Tako da kao su nasumično davali note, ali ovo je meni genijalno. Tako da, parfumski manijaci, to je ukratko što se tiče mog dela vloga ovde. Louis Vuitton radnje, oduvan sam, moram malo se prošet na Palma de Mallorcom i onda ću odlučiti koji ću od ova dva da kupim, najvjerovatnije, znači O Hazard i Ombre Nomad. To je to, pozdravljam vas, lupite srce, like ili šta već da god ovo postaje, ima, mi se vidimo uskoro. Ćao! Kao što vidite, nisam mogao da sakrijem osmeh sa lica, to je zaista, jer ja sam probao Louis Vuitton parfeme u Milanu, sad sam se setio, znači u Milanu sam ih testirao pre, ne znam, 2-3 godine i zaista sam, ono, poludao sam koliko su bili dobri, sada imaju još bolje parfeme i još sam ih testirao, tako da, što se mene tiče, zaista, kogod bude putovao i ako imate Louis Vuitton butik u toj zemlji, moja topla preporuka jeste da odete i da ih testirate. Trajnost Louis Vuitton parfema zavisi od parfema, nisu svi trajni. Imate njihove, one obojene, to se zove cologne serija, to jesu onaj zeleni, plavi, žuti, svaki ima svoje ime, gde su oni obično slabije jačine, ali su zato prelepog mirisa, super su za toplo vreme. Dok imate njihovu orientalnu seriju, kao što su recimo Ombre Nomad i tako dalje, koji su brutalno jaki, traju bukvalno 24 časa i naravno su jači sa cenom. Tako da, evo da pređemo na cenu. Znači, obični Louis Vuitton parfem, znači standardna linija za muškarci i za žene koji nisu crni, znači koji nisu iz orientalne serije, u Španiji su 235 evra, ne, 225 evra. Kada se uzme tax free, tako dalje, to mu dođe na nekih 200 evra. S druge strane, Ombre Nomad i ekipa koji predstavljaju njihovu orientalnu seriju, oni su 355 evra, znači 125 evra više nego obična serija. E sad, pitanje svih pitanja, da li se isplati kupovati Louis Vuitton parfeme, po mom mišljenju? Da, ali samo ako umeš da odabereš dobar. Ako uzmeš i samo se vodiš time, ja ovo je skupo, znači time je i dobro, brate, puko si pare. Puko si pare. Znači, moraš da znaš tačno da odabereš koji su dobri, koji ne.
Evo par smernica. Znači, kao što ste čuli u mom klipu sa prvim utiscima, ja sam rekao da mi se najviše dopao O Azar. Znači, to je parfem koji je kožni po svojoj prirodi i on je ultra zanimljiv. Pričat ćemo o njemu. I imate drugi parfem, znači to je po mišljenju najbolje iz njihove obične serije ili Orage. Orage se zove. On je kao drvenasta verzija nečeg slično kao Dior Sauvage. Ne bukvalno, ali tu negde. Igra oko te teme. S druge strane, apsolutni bestseller brenda jeste Ombre Nomad. Ombre Nomad je ćale i keva. Znači, to je zaista jedan od najboljih njihovih parfema koji oni mogu da ponude, zato što je to klasičan udruža šafran kombo. Ko se bavi parfemima, on već razume. Znači, maltene svaki brend ima parfem sa ružom i notom ud. To je inače smolasto drvo koje ima nerealno dobar miris. Kada se to ukombinuje, svaki brend ima, ali ovaj njihov parfem je po mišljenju jedan od najboljih parfema. Da li sam je uzeo taj? Saznaćete uskoro. Znači, da samo hoću da pomenem još jedan parfem koji je izuzetno dobar od njih, iz njihove cologne serije, znači, to su one obojene flašice, a to jeste Afternoon Swim. Ublendan do savršenstva, znači, letnji parfem za ljudi koji ne vole jake parfeme, a hoće nešto što će da ih, ono, opusti, da im ulepša dan i da traje ceo dan. Zaista, Afternoon Swim je, ono, najtrajniji njihov iz njihove obične serije. Kako miriše? Prosto, znači, ima cvetne note, što je čudno za muški parfem, ali ja mislim da su oni unisex, i morske note, tako da zaista ne mogu da se šalim, prelepo, znači zaista ti prija i uživaš da ga nosiš. E sad, finale. Koji sam parfem ja kupio? Ja ću sada da vam kažem da sam ja se, znači ubio sam se između dva parfema, velika dilema. Imao sam lovu iz jedne za drugi, nije lova bila tema, ali sad ću da objasnim zašto sam uzeo one koji sam uzeo. Znači, prvi jeste Ombre Nomad, zagasit, jak ud ruža kombo koji se osjeća 24 sata, komplimenti pljušte, ne samo meni, nego ono, čitajte kogod ima te parfeme, ljudi su oduševljeni, znači sa Ombre Nomad. I drugi parfem koji niko nema, maltene se niko ni ne hvali da ima taj parfem, ali mom nosu, kada mi jedan prijatelj pre, mislim, 3 ili 4 godine donao da to testiram, ja sam bio u fazonu, brate, ovo je najveća perverzija. Ud ruža kombo, odnosno Ombre Nomad, maltene svako ima, ali O Azard nema niko. Ja sam 100% siguran da ljudi koji imaju ovaj parfem u Srbiji se ne mogu nabrojati na prstima jedne ruke. Znači, zaista mislim da nema petoro ljudi u Srbiji do trenutka ovog klipa koji imaju ovaj parfem. Dame i gospodo, Louis Vuitton O Azard jeste moj izbor. A evo zašto. Neću mnogo da dužim, pravit ću dužu recenziju, odnosno spominjat ću ga u klipovima, ali ovo je najbezobrazniji parfem koji sam ja probao ikada. Nije bezobrazan samo po tome što ima bezobrazan miris, u smislu da ima kožu i tako, jer zaista ima kožu, jeste bezobrazan. Ali zamislite u isto vreme da imate sapunast parfem kao Prada L'Homme, svi znate, svi ste probali taj parfem, znači miriše čisto, prijatno, lepo, ali u isto vreme da ima kožne i bezobrazne note kao Tom Ford Ombre Leather, na primer. Znači, obično su to nespojivi parfemi, znači, ili imaš kožne bezobrazne note u parfemima, ili imaš čiste sapunaste note. Ili s Prada L'Homme, ili Ombre Leather. Ali zamislite da vi spojite to u jedan parfem, da spojite nespojivo. Koža, bezobrazluk i odsečnost, i sa jedne strane blaga sapunasta elegancija. Ovo nijedan brend nije uspeo. Znači, ja sam probao na hiljade i hiljade parfema, nijedan parfem ne postoji kao O Azard. Komplimenti meni, bruka. Znači, ja sam nosio ovaj parfem na jednu žurku, dva komplimenta sam dobio to veče. Drugi put kada sam ga nosio, kada sam izašao s ortakom, da li je to bio kompliment, ne znam, ali samo seo sam u kolen i rekao, brate, ne znam šta je to, ali miriše skupo. Tako da, eto, ako je to kompliment, onda se i to računa. Niko nema ove parfeme i retko ko, čak i sada, nakon ovog, ajde kažemo, hvaljenja, jer sam ja zaista oduševljen, iskreno 4 godine sam čekao da kupim ovaj parfem, jeste skupo, nemojte nikada odustajete od vašeg omiljenog parfema, ali opet kažem, znači, svako može, ko voli, ko se interesuje, kao ja, štedi, brate, čekaj godinama i dobit ćeš svoj omiljeni parfem. Ovo je trenutno moj omiljeni parfem i nešto što mi je prosto, kako bih rekao, nešto što ću ja najviše nositi i što će mene odvojiti od svih ljudi u mom društvu.
To je bilo to što se tiče ukratko prezentacije Louis Vuitton parfema, generalno Ozard parfema koji je moj favorit, inače Ozard znači nasumično kada bi se prevelo. Hajmo da pređemo na giveaway, ukratko, znači lajkujte ovaj video, subscribeujte, znači ovo je samo za subscribere, lupite dugme subscribe ukoliko već ne pratite i u komentarima napišite nešto šaljivo vezano za Louis Vuitton, možda bude pesmica, možda bude kratka rima, šta god, znači nešto šaljivo vezano za Louis Vuitton, najkreativniji komentar ću ja odabrati i zvući ću na mom Instagramu @odviktor kada budemo došli do 600 lajkova, tako da Louis Vuitton, Ozard, parfem koji će biti u uzorku za giveaway i moći da ga proba bilo ko, kažem, iz Srbije. Molim vas, znači ne mogu da šaljem zbog svih ovih restrikcija oko carine i tako, ne mogu da šaljem van Srbije. Tako da svi Srbije možete da učestvujete u giveaway-u. Još jednom hvala da ste gledali, nadam se da vam je bilo zanimljivo, ukoliko jeste, obavezno razvalite like, a mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ja sam Viktor, pozdravljam vas puno. Ćao!